Mi smo ponudili potencijalnim koalicionim partnerima veoma fer, veoma korektne dogovore. Mi smo ponudili plan i program za izlazak zemlje iz teške ekonomske i političke krize. Nismo dobili nikakav odgovor, sem da će odgovora možda biti ukoliko ne uspeju njihovi razgovori sa nekim drugim partnerima. Mi ih samo pozivamo da sve priče završe što pre, ako hoće da formiraju vladu sa Demokratskom strankom, neka je formiraju. Ako neće, mi smo spremni da razgovaramo o budućnosti Srbije, ali nismo spremni da trpimo da nam bilo ko u bilo kojem trenutku, na bilo koji način spočitava ili prebacuje da je Srpska napredna stranka za nešto odgovorna, pošto se mi ponašamo i ozbiljno, i odgovorno, i državotvorno. Mi smo ti koji smo ponudili rešenja, mi smo ti koji smo ponudili dogovor, pa neka svi ostali na političkoj sceni Srbije kažu građanima ove zemlje zašto nemamo još vladu. Što se nas tiče, mi smo spremni vladu da formiramo u roku od nekoliko dana. Ali za to su nam potrebni partneri, a od partnera se, rekao bih, nema ni traga ni glasa, nema odgovora, ne javljaju se i zato mi i dalje čekamo i zato vas nismo obaveštavali ranije o budućim potezima. Čim budemo imali takvu vrstu odgovora, mi ćemo vas obavestiti, vidjet ćete, kod nas to neće trajati desetine dana, ukoliko do toga dođe, naravno, već ćemo za nekoliko dana obaviti celokupan posao. A mi smo spremni i sačekat ćemo koliko god bude potrebno, zato što mi rezervnu otadžbinu nemamo i ne znam šta bi nam drugo bio cilj. Sada hoćemo da kažemo, ej, mi vas čekamo još dva dana, pa onda ajde doviđenja Srbijo, to nećemo da kažemo. Ali mi upozoravamo sve aktere na političkoj sceni da je veoma važno da se vlada formira što pre.